Kad dođeš u bilo koji grad, reći će ti da su oni u pravu. Ako kojim slučajem za pravilan govor upitaš baš u Valjevu, ubedit će te da si na pravom mestu. Pa ja mislim da najčistije govorimo. Svak misli u svom kraju da je najbolje. Ali ovde se pravilno govori i u kući, u porodici, u društvu, u pozorištu, na ulici, u kafani, naravno. Ali kada Valjevac dođe u Beograd, vrlo lako ga možete prepoznati. Mi ne sedimo, mi sedimo, mi trčimo, mi učimo. Valjevski jezik ima posebnu melodiju, posebni zvuk i ono naše poznato idemo, što je zapravo tačno. Mi smo skloni malo da izvrćemo. Svaka reč da ima neki rep. Na primjer? Pa, na primjer, eto, savata ste na brzaka. Mislim, ono, zbrzili. Svidalo se to nekome ili ne, lingvisti kažu da je valjevski govor u Srbiji najpravilniji. Jezik valjevskog kraja odlikuje jezičko bogatstvo, logičnost i jasnost. Ja bih pričala, ali nisam se dognala. Šta znači to? Pa nisam se spremila, tako našminkala, frizura, ofarbala, doterala. Iako uvek imaju odgovor na sve, za Valjevce najčešće kažu da prilikom izgovora dosta otežu, čak možda pevaju. Šta otežem? Ne otežem ništa. Jako node vode tune, od nela do nela, ne, to ne. To za pravilan govor, pravilan naglasak, to ne ide. Svaka karetica svojim glasom peva, svaka što navikao ima svoj naglasak. Ne možeš ti sada nekoga tu prepraviti ili drugčije da kaže nešto. Jel nije tako? Ne kažem ni idemo, ni idemo. Idemo. Je to otegnuto? Nije. Po meni nije. I na pijaci, i na ulici, i u školi govori se isto. Vi nećete čuti neke ozbiljnije greške u izrazu i neobrazovanih ljudi. Znači, sve padeške promene, glagolski oblici, osnovne konstrukcije su pravilne. U Valjevskoj gimnaziji negovanje ovakvog jezika veoma je važno. Od 2004. godine ovde je otvoreno specijalizovano filološko odeljenje, a posebne uspehe imaju novinarska, dramska i recitatorska sekcija. Dokazi da je govor Valjevskog kraja izuzetno lep su i uspesi recitatora Valjevske gimnazije. Za poslednjih 10 godina mi smo imali 12 republičkih nagrada za lepotu govora. Upravo zato se Republička recitatorska smotra održava baš u Valjevu. Prošlogodišnji pobednik je maturantkinja Valjevske gimnazije Jovana Branković. Čudnovata prošlost je moja. Ako ti kažem da si nešto najlepše što mi se otelo, nemoj mi verovati. Uvek je lakše izgovoriti neku neistinu. I uvek je bolje verovati da nismo odali nešto veoma važno iz našeg života. Pošto smo se na republičkom takmičenju, skupili sa svih strana, i sad smo imali kao, aha, dobro, ti si iz Vojvodine, ja što slatko priča. Onda kao, dobro, ovo je neki sa juga, to, a mi smo neutralni parametar. Tako da se ne može baš tako prepoznati kao, pa vi ste iz Valjeva, to čujemo, da, to je ako baš prepoznatljivo, tako da nema toga. Tako da, možda je to upravo jedan od dokaza da smo mi, jel te, univerzalno tačni. Ne samo recitovanje. Valjevcima naročito ide od ruke i gluma. Dođeš u bilo koji grad. U bilo koji grad se dolazi vrlo kasno. Dramski studio Valjevske gimnazije postoji još od 1901. godine, a njihove predstave igraju se i na sceni mnogih beogradskih pozorišta. U ovoj sali su govorili i kao đaci, a kasnije i kao poznati i priznati umetnici, ljudi poput Dejana Mijača, Voje Brajovića, Miće Orlovića, Desanke Maksimović, a tek o
našem Matiji, da ne govorimo. Nije čudo što je 70 mladih ljudi upisalo pozorišnu akademiju bez mnogo problema, a oni su baš iz Valjeva i tu posljednjih 10-15 godina. Pravilnom izgovoru Branko je na studijama novinarstva podučavao kolege iz ostalih krajeva Srbije, a jedan od njih uveo je novo pravilo u srpskom jeziku. Piši kao što govoriš, a govori kao što Valjevci govore. Istina je da Valjevci vole i da se pohvale. Uvek će vam reći da imaju i čime. Ko ne veruje, neka dođe i obavezno načulji uši.